Ovi projekti svi su jako zahtjevni, sama procedura i postupak od same projektne ideje do građevinskih projekata, do pisanja koncepta projekta, pune aplikacije projekata, jedan veoma iscrpan postupak i zahtjeva mnogo truda, ulaganja, a i pre svega znanja. Mi imamo dosta iskustva po pitanju realizacije projekata i svesni smo da je nekada moguće realizovati više projekata koji su manje vrednosti, koji nisu toliko zahtevni, a isto tako znamo i svedoci smo toga da smo u godini imali po dva, tri projekata koji su faktički uzeli sve napore nas ovde koji radimo u Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj iz razloga što je dinamika, raspored aktivnosti, sama tehnika i izrade i praćenja kasnije rezultata projekta jako zahtevni. Eto, sam slučaj je bio sa terenom, sa veštačkom, sa izgradnjom terena sa veštačkom travom, koji je jedan fenomenalan projekat, koji je danas i te kako održiv, što je i sama smisla svih naših projekata, da ima tu održivost. Tako da, ukoliko me pitate, a pitali ste me da li sam zadovoljna, jesam, da li može bolje, naravno da uvek može bolje, jer mi svi nekako težimo ovde da stalno dižemo tu lestvicu kad su u pitanju i naši ciljevi i naše očekivanja, tako da iz godine u godinu se trudimo da što više projekata bude vidljivo i što više projekata bude održivo. Pioniri smo u nekim projektima, to moram da kažem, i to je velika, velika i prvo je laskava titula da vas mnogi prepoznaju kao lider u regionu kada su u pitanju eto, prekogranična saradnja pa i mnogi drugi projekti, ali i sama ta činjenica nekako posledično deluje na vas i na sve nas u stvari u kancelariji da imamo dodatnu obavezu da budemo sve bolji i bolji, da se sve više i više dokazujemo kroz svoje projekte, a i naravno ja uvek to govorim da uvek je potrebno sve više učiti, nadograđivati sebe, nadograđivati novim informacijama iz dela finansiranja projekata, jer imate mnogo izvora finansiranja koje treba propratiti, nisu sve mogućnosti jednake. Isto moram da napomenem da uglavnom ovi projekti nisu samo donacija, retki su koji su samo donacija, nego iziskuju određeni procenat učešća lokalne samouprave, znači i ta sredstva treba obezbediti u budžetu. Zadovoljna jesam, znači idemo napred što se tiče svih ovih projekata i zaista se radujem svakom novom projektu iz razloga što svi ovi projekti koji smo mi realizovali, na kojima i trenutno radimo, pokrivaju nekoliko segmenta, nisu vezani samo za infrastrukturu, za komunalnu infrastrukturu, na primjer sportsku infrastrukturu ili kulturu, nego je to pre svega jedan sklop različitih oblasti, jer mi pre svega svim tim projektima kojim želimo da začnemo i da pružimo osnovu za dalje ulaganja i za održivost svih ovih projekata koji smo i u prošlosti realizovali i koje mislimo da realizujemo.